Učenici osnovne škole Sveti Sava nastavu pohađaju po grupama. Učenici od 5. do 8. razreda rade po kombinovanom sistemu, online i u školi. Imaju onih koji nastavu prate isključivo online, kaže direktor škole Marijan Rančić. Obuke zaposlenih za digitalizaciju nastave počele su još 2016. godine. Nastavnici rade istraživačke radove i projekte. U ovoj školi u toku je realizacija dva projekta koje se tiču nastave na daljinu. Prvi projekat namenjen je učenicima 5. razreda. Tu su u pitanju 10 škola iz cele Srbije, Ministarstvo prosvete i jedna agencija roditelja je u pitanju i uz podršku Evropske unije, gde se naši nastavnici su imali obuku i trenutno obučavaju i nastavnike i drugih škola i snimaju se časovi, pa se ti časovi postavljaju na određene platforme da bi drugi nastavnici videli kako sve to može da se radi, a vezano je za 5. razred. Realizacija drugog projekta premošćavanje digitalnog jaza za najugroženije učenike počela je prošle nedelje. Ovaj projekat namenjen je učenicima svih razreda. U svakoj školi imamo jedan mali procenat učenika gde bez obzira na to da li se škola odvija na tradicionalan način ili se odvija na online način, ti učenici nekako ne pohađaju časove, nemaju podršku porodice, nema ko da ih uputi da je to dobro za njih. I tu će se raditi obuke i za nastavnike, za pedagoške asistente, kako bolje prići tim porodicima, tim učenicima i doći do njih i spasiti što više njih tako što će shvatiti ovaj obrazovni sistem ozbiljnije. Osnovna škola Sveti Sava realizuje i pilot projekat koji podržava Evropska unija i Ministarstvo prosvete. Reč je o projektu kojim će biti nabavljeno 60 tablet računara, 10 laptopova, bit će napravljena digitalna biblioteka i formiran klub učenika u kome će učenici pružati digitalnu podršku svojim vršnjacima. Biće organizovane i obuke za nastavnike, psihologe, pedagoge i druge stručne saradnike.